pukla tvoja ikica. Ko dolazi? Ko je Lule? Uzmite ovaj ključ. Mi vas primamo iz računa. I ako vas zadržimo, to će opet biti iz računa. Vi ste gost kao i svaki drugi. Doktore, znam da voliš slatko, ali morat ćeš malo da pripaziš na krvni pritisak. Hoćeš li prestati, molim te? Radila sam čitav dan i stvarno nemam živaca za ovo. Šta si radila? Šminkala se da budeš lijepa pred mrtvacima. Si to radila? Čudno da bogat čovjek bude sam, ali tako je dugo čekam. Mislim da smo nešto pronašli za tebe, Macane. Tamo se otvorio novi butik. Da, mama, redovno izlazim u grad. Sve što radimo u našem interesu. Ali ja ovdje ne vidim vaš interes. On ipak postoji.